Evo ga, jutro u Grebaji. Pripremamo se danas na uspon na Očnjak, eno ga tamo. Evo, Volušnica je već pod suncem. Krenuli smo. Naravno vidite ovo čovjek, a? Nešto će vidjeti. Ne vidim, slabo ja na vezi. Ko ovdje ima nula pogled? Eno ga u daljini Očnjak. Evo ga. Dolina Grebaje. Evo ga Volušnica. Evo ga. Ekipa pristiže. Idemo po hladovini, što je fantastična stvar. Pokaži ranje junače, evo, pogledajte, čovjek se skrvari. Jako belgi spora krenemo, ali ti krenemo. Evo ga, sve je strmije i strnije. Idemo svi, e, ovdje bi trebalo da bude jagodica, malinica. Kod mene su, kako se kupuje, onda ove danske kupuju najrazličitije. Okreni se. Batali sad snimanje, tu sta. Znate kako je dobro ovo. Pa samo topu. Zadnjica je tolika kolika, jel sad? Pa nisam bre, ja baš. Ne, ali sada specijalno... Nije on baš toliko izbirljiv. Ali ovo za penjanje je specijalna varijanta, što manje da smijeka sve. Ne, Jovanka se jedina dopinguje, a ovamo nama... Ko zna koliko je tu rakije ostalo u flaši? To je ono homeopatska. Da. Pa tek gde mi. Evo ga, polako primičemo se Očnjaku. Ček bre, da stanemo sekund malo. Ajde, pusti mene. Ajde. Bombona, vidi ga. Više. Aaaa. Ovdje ćemo 10 minuta kad se svi skupi. Ko je došao prije ima više, ko malo kasnije. A, da. Dođeš na veće ovdje, prespavaš. Ovdje bombona, čak i to. Spavaju ovdje, jao što je lepo. Buca zakopava štapove. Samo ih fiksiram. I tu da gore. Pravac Očnjak. Evo krećemo uzbrdo.
krećemo, idemo gore, i jednoga vrh očnjaka. Pogledaj. I sad ja kažem tu, pa tu, pa tu, pa tu, pa tu. Kad se popriješ gore, izvijem para. Samo polako, samo svoje. Polako ljudi. Uručice svoje uzmijem para. Čekaj sljedeću. Možeš, možeš. Evo, ja idem s ovako, vidi. Ja, Morači, čekaj, samo te ja i Darko, moji čestiš. Zolanku i Milu. Gdje ću sad? Levu nogu tu, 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 tu levu tvoju nogu. Ovdje se uhvati za uši, ovdje se uhvati. Tu se uhvati, tako, tako, tako. Sad levu nogu ovdje? Tako, sad op. Gdje ću desno? A sad desno gore, povuci gore što više možeš. I ovdje, vidi, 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 vidi. Čekaj. Tako, sad si uporo, samo iskačeš.
jedan krug na vrhu očnjaka sam napravio. No, da. Ajde, steći, imaš ovde klin. A ne tu nogu. Ovu drugu. Ali okej. Dobro. Probu seći. Ne može. Mislim da nećeš moći guzečki mirče, ali opet ne smijem da tvrdi. Ajde, ajde, samo se drži. Drži se tamo za ono. Da, da. Ričić, tako. Steviću, pazi što radi, sve se snima. Hoćeš da prođeš nešto ti s njima? Najde, samo ti tebe. Čekaj, dok je prođe. Tamo ne rade neki kam. Ja nije udelio malo tu Jovanku jako. Ne, ne znam da nije, ne vjerujem da je mnogo jako, ali mnogo ide. Ajmo sad. Sad. Hop, hop. Hop, hop. Tu je malo nezgodno, jeste. Ajde, evo. Na spuštanju dole, a to mislim da su ti hrati ipak ima da se kupinje.